Pozdrav svima, ovih nedelja se veoma, veoma gleda jedna nova srpska serija. U pitanju je serija V efekat ili je neki zovu V efekat. Možemo malo kasnije da popričamo i o samom naslovu koji je onako privukao dosta pažnje. A sa nama je Gordan Kičić, čovek koji je tu na nekoliko frontova uključen u priču i kao reditelj i kao glumac. Pa ćemo pričati malo o žanru, pričat ćemo o ovoj seriji i uopšte generalno o karijeri gospodina Kičića, što ispred kamere, što iza kamere. Evo, dobro, ja samo da kažemo da je Gordana mi posebno cenimo zato što je jedan od retkih ljudi sveta filma koga viđemo u bioskopu. Redovno. Da, redovno. Da. Makar, mislim, to... Pa to nam je hitovi, posao. To je posao, ali zaista si prava retkost. Da, nema puno ljudi iz sveta filma u bioskopima. Ništa, momci, hvala vam puno što ste me pozvali i zadovoljstvo mi je što ćemo pričati o filmu. Bio sam na nekoliko podcasta u poslednje vreme i baš sam nekako skrenuo pažnju da zapravo onim stvarima kojima se mi bavimo, u stvari kojim se ja bavim, pozorištem i filmom i televizijom, zapravo jako malo razgovaram. U stvari, malo razgovaram o zapravo poslu, zapravo to čime se ja bavim, govorim o nekim drugim stvarima, pričam o NFL-u, o ne znam, o vremenu ili o ne znam čemu, ali ovo je, mislim, retkost i volao bi da ovo zaživi, da dovodite što više naših profesionalaca, jer u ovom trenutku naša scena, kakva god ona bila ili mnogo se proizvodi i razne stvari se dešavaju. Tako da imate ljudi koje možete da zovete i samo napred. Dobro, ti si prvi gost koji je istovremeno i glumac i reditelj. Pa nema nas puno, mislim. Dobro, ali nema nas puno, ali ti si od ovih koje smo nahvatali do sada tu. Dobro, pričat ćemo o tom, ali ćemo krenemo od ovog najnovijeg. Ili da pa ja mislim da je najbolje da krenemo od najnovijeg i najaktuelnije. V efekat, evo, trenutno se emituje na Superstaru, vikendom po dve epizode. Jeste. 8 epizoda ukupno. Znači, to je onda ono nešto tempirano da bude mjesec dana. Mjesec dana prikazivanja, da. Ove, ali ima nekih najava za RTS? Stvarno ne znam, to morate da pitate ljude iz Firefly-a ili sa Telekoma, koji zapravo operišu sa svojim sadržajima. Ja sam ovde prvi put pozvan kao director for hire, što mi se nikad nije... Čestitam. To nisam mogao ni da zamislim da će da mi se desi, mislim da ću da dobijem takvu vrstu ponude. Nju sam prihvatio, vrlo sam bio iznenađen i poverenjem pre svega Ivana i Bobana, koji su bili nekako... Dobro, vrlo, Ivane Miković, Bobana Jeftića iz Firefly-a, koji su rekli, pazi, evo, ti si čovek za nas. Ja kažem, čekaj, bre, čoveče, ima toliko i reditelja. Ne, imali su oni svoje razloge, zato što potičem iz pozorišta, razumem kako bih rekao, taj mikrosvet. A i pred mene su stavili taj scenarij od Đorđa Milosavljića. I sad ću vam ispričati jedan kuriozitet koji verovatno ne znate. Đorđe je napisao ovaj komad, u stvari, barem ove prve dve epizode, pre sigurno nekih 12 godina. 10-12 godina. I mi smo napravili pilot epizodu pre... Ali nisi ti režirao pilot. Nisam ja režirao, ja sam igrao. Igrao si reditelj. E, vidiš da znaš. Pa da znaš. Po nešto. Jutro smo saznali. Jutro ste saznali. Da. To je opsežna priprema, to kad se sa geekovima, to je to. Tako je. Međutim, ja nisam pogledao tu epizodu. Sećam se kad smo snimali smo u pozorištu Vuk. Aca Žut je to režirao. I Bošković. Tako je. Velika glumačka ekipa bila i nekako, ja se sećam kada sam učestvovao u tome pre toliko godina. I sad, pre neki godinu dana su me zvali možda malo više i dobio sam taj tekst, međutim naravno nije bila samo jedna epizoda, bilo je 8 epizoda. Ko scenarista i saradnik na scenariju je u ovom slučaju bila i Maja Todorović. I dobio sam jednu jako zanimljivu priču. Mislim, ja se sećam naravno jer sam igrao to pre toliko godina. Međutim, bilo je u tom tekstu nešto što je mene stvarno zaintrigiralo, pre svega zato što je žanar u pitanju, u stvari thriller, misterija negde žanar. A ja, pošto, ne znam, evo, prvi put sad razgovaramo, ja sam stvarno veliki ljubitelj filma i filmofil i tokom svog odrastanja, pošto mi... Filmoholik. Da, tako je. Pridružen filmoholik. Pošto mi je burazer, Aca Radivojević, mi smo pogledali strašno velike količine igranog programa. Puno horora. Puno horora, puno svega. Tako da, vrlo sam bio iznenađen, mislim, nekako
radosan sam bio zato što ovaj tekst je nudio nešto drugačije, da nije samo neki ono kao zaplet policajca ili ne znam neka drama ili mislim šta god se danas snima i šta god, ili neka loša komedija na primjer. Daleko bilo. Ovo je nekako, sam skapirao da to može da bude jako, jako zanimljivo, drugačije i iskreno imali smo i sreće vezano za objekat na kome smo snimali. Snimali smo u pozorištu na Terazijama, jer je ovaj tekst imao nekoliko zakonitosti koje smo morali da ispratimo, jeste da pozorište nije novo, ali je renovirano, mislim treba da izgleda dobro, barem unutra scena, ovo ostalo ne treba da izgleda dobro. Onda smo morali da pronađemo taj podrum. U pozorištu na Terazijama smo zaista pronašli te prolaze njihove koji vode u podzemne ove njihove prostorije, pošto pozorišne Terazijama ima neverovatno velike pumpe koje ispumpavaju tu podvodnu vodu koja se nalazi ispod samog pozorišta, imaju bazen, to je ono bizarno, mislim. Antički lagun. Ne, bukvalno, zato što je ovaj, tu je ta podvodna voda koja je glavna kroz Beograd. Mislim, i oni da, to su imali... je ovaj potez ka dole, ka... Jest, za, i za ono vencu. Pozorište na, se nalazi na tome, tako da smo imali te ulaze, onda smo imali sreće da pronađemo taj veliki podrum ovaj, koji se zapravo nalazi u studentskom domu na Karaburmi, vidjet ćete, to je ono ogroman podrum koji ima nekoliko različitih, kako bih rekao, delova podruma. Tako da smo u tom smislu te glavne lokacije uspeli da pronađemo u preprodukciji manje više. I prosto je, onda smo pronašli naravno te stanove i onda je nam je bilo relativno prilično jednostavno što se tiče samih objekata. Mogli su da ih spremaju, da ih prave, vidjet ćete sada od treće epizode kad budemo više bili u tom podrumu. Kako da, smo samo to... da naglasimo, mi smo do sada pogledali dve epizode. Koji bi ovo da, ali smo da. Bili u prilici, pročitali smo scenariju za jeste, sve do stvarno? Kraja. Da. Jeste. Ekskluzivno. Čoveč, mi... da. Super, znači znate, da znamo, znači znamo. Znate o čemu se radi. Znamo koji je ubica. Ja. Ono, mislim, ako nije menjeno tako. Nije. Da, onda znamo. Ali nećemo otkrivati, naravno, to se podrazumeva. Nećemo otkrivati. Da. Ponude za otkrivanje u komentarima. I onda smo, Đorđe i ja nekako uzeli da se bavimo ovim... Samo trenutak, Đorđe Marković. Đorđe Marković, koji je jedan od naših najboljih montažera i on je ovde sa mnom koreditelj, on je režirao drugu, treću, četvrtu i petu, a ja sam režirao prvu, šestu, sedmu i osmu. Tako da smo onda počeli da pravimo podelu. I sad, glavna naša, u stvari, odrednica i neka dilema koju sam ja imao, jeste da podela bude malo drugačije, da ne bude na prvu loptu. Jer u principu, kada uđete u ovaj svet i kako ovo napisano, u pitanju su neka opšta mesta. Znači, to su tipovi. Znači, ako imate portira, imate sekretaricu, imate sve te neke ljude koje neki pravi hudanit uvek mora da ima, kao da Agate Kristi pa nadalje. Ali dobra je stvar sa ovim tekstom, zato što ti likovi zapravo, u stvari tipovi, se tokom serije pretvaraju likove, znači spadaju polako okviri tih nekih opštih mesta i zapravo ih upoznajemo. I onda smo mogli da napravimo dosta dobru podelu. Kad pozovete nekog glumca, ako je dobar glumac, mora nešto da odigra. Ne može samo da se pojavi da bude kao, ne znam, tip. Mislim, glupo je, ali ima... Može, ali je glupo. Ali je glupo. I taj, ovaj tekst je to imao. I s druge strane, čini mi se da smo podelili ljude koje nismo baš gledali u takvim nekim ulogama. U pitanju je, da kažemo, to je thriller misterija, ali i duhovito. Ja sam insistirao na tome i na podeli, jer u stvari kad pogledate ko sve igra, to u stvari komična podela. Znači, svi oni su sjajni u komedijama i mislim da je to kvalitet ove serije koja, mislim, pročitali ste, niste gledali i znate u stvari o čemu se radi. Da. Tako da, eto, bilo je zabavno, ovaj ansambl podela, dakle, ansambl serija, imamo dvoje protagonista, imamo Milicu Janevsku i Rašu Vujevića, koji su zapravo protagonisti, u stvari preko njih mi pratimo celu tu istragu, a ovi ostali likovi su osumnjičeni. Znači, imate... U svakoj epizodi imate novog osumnjičenog. Osim tvog lika. Da, koji je odmah likvidiran. Ja sam se sebe kurtalis odmah na početku. Jel ti to olakšalo režiju? Jeste, kako da ne. I nekako zato što se tiče mame i tate ili
realne priče nekako, to je sve išlo iz, manje više kroz perspektivu tog Veljka Radisavljevića. Onda mi je bilo lako nekako... Cakanak. Mogao sam da... A? Veljko Radisavljević, cakani. Cakani. On je, kako se zove, nekako sam drugačije se... Međutim, ovde morali smo da se bavimo raznim drugim stvarima, da se bavimo suspensom, puno drugačijih kadrova. Mm-hmm. Nije samo character driven stvar, nego smo morali drugačije da anticipiramo storytelling. Vladan Pavić je direktor fotografije, mislim da je napravio fenomenalnu stvar, to ćete tek videti. Kuriozite da smo snimali anamorficima, objektivima koji se inače nisu koristili kod nas u serijama, zato što on drugačije izgleda u smislu samog izreza, tako da su širi objektivi. Dakle, širi je, može mnogo, zato što je stalno, imamo puno glumaca u kadru. I onda da oni svi lepo mogu da stanu, da se vide, nekako to nam je bila ideja i taj prešarf na drugi plan je akcenat sam po sebi. Tako da smo uradili neke stvari koje nekako nije bilo slučaj u drugim serijama i čini mi se da nam je uspelo. Meni se dopao dosta, mislim, na ovom uzorku od ove dve epizode, ono što meni najsnažniji utisak je da ste, ajde, Đorđe i ti i svi ostali onda koji radili, da ste vas dvojica prepoznali ton. Mislim, to je jedna od retkih domaćih serija gde je ton potpuno tačan, odnosno ono kako sam ja video, to, ta blaga sprnja i ostajanje unutar granica žanra. Znači, ali ne prelazak u parodiju, to je jako fina, važno. To je neka fina kretanje po nekoj finoj tački razmeđe, da blagi podsmeh, ali koji ne ugražava žanrovsku čistotu. Tako je. Eto, to mi je dominantni utisak. Hvala ti, mislim, to je bilo i napisano, ali čini mi se da i sa glumcima sa kojima smo, kako se zove, napravili ovu stvar, oni su to tačno prepoznali, da je to ta neka tanka linija. To imate i u Knives Out u prvom delu, u drugom su pregazili, mislim, nekako je... Volimo mi drugi deo, ali da, prvi je baš... Što je srpski, tako. Da, prvi je super, nekako neočekivan bio. Da, upravo si da je tu nekako u prvom delu to bolje funkcionisalo. Bolje funkcionisalo. Znaš, dok je drugi strane, raskošan, pa je... I imate i ove serijala o Keneta Brane, koji isto sada to radi, ekranizacija Agathe Christie, to jest Poirot-a, gde opet pravi jednu izvesnu stilizaciju unutar... s tih filmova, od, kako bih rekao, od stilizacije vizuelne, a potom i igre. Tako da, nekako gledali smo da tu budemo u okviru tih nekih stvari koje smo voleli. Meni je najveća inspiracija bio svakako Brian De Palma, jer to pozorište i ti hodnici i to kako to izgleda, kako može da se slika mene to vozilo sve vreme. I to će biti neki crveni oda. Da će biti neki split screen. Nažalost, razmišljali smo puno o tome. Šok. bili smo ovako blizu da se to dešava, pošto on to počeo, naravno, to je Hitchcock počeo da radi, ali onda posle De Palma od Sestara pa nadalje usavršio do perfekcije. Tako da, bilo je puno nekih inspiracije, Argente će tu proigrati Phantom iz opere, vidjet ćete. Ima tu raznih nekih referenciji koje smo se mi, u stvari, privatno ložili i znali šta radimo, tako da vi ćete verovatno prepoznati, no običan narod, naravno. Pa ako mi ne prepoznamo, ko će. Tako je. Dobro, mislim da kao i ten, ajde, uslovno rečeno, običan narod, da su oni prepoznali da ova serija ipak je malo drugačija u odnosu na ponudu. Čak i ako suzimo vizir na kriminalistički žanr i podžanr varijacije, ovo jeste malo drugačije. To je primetno drugačije. To je već dobro. Đorđe Milosavljević dugo već piše žanr, znači nije mu ovo prvi žanrovski uredak, ali neko koje možda čak, ajde ispravite me ako mislite da grešim, možda čak i najčistiji u smislu da je ranije bilo nekih drugih primesa. Pa ne, mi smo odlučili da ga istretiramo tako. Ti ovo kad čitaš, to može da bude i ovako i onako. Mislim, kako, pročitao si. Yes. Znaš, to sad može da ga guraš da bude full horror, a može da bude i komedija, a može da bude trashinger. Mislim sad, ali mi smo odlučili da bude ta neka srednja linija i da bude uzbudljivo i da bude suspense i da svim, kako bih rekao, žanrovskim sredstvima uspemo da dočaramo tu priču od kamere, od izgleda, od svetla, od muzike koja je jako prisutna. Ivan Brkljačić je pravio ovu muziku koja mislim da je jako zanimljiva, jer smo radili više tih tema, preplitanje tih muzičkih tema iz pozorišta, iz te pozorišne predstave koja je inicijacija za sve ovo ostalo. Tako da,
smo nek, sve neke tulove koji žanr ovaj, ima i podrazumeva smo koristili. Mislim, bar nekako radilo je za nas. Meni se jako dopao, recimo, dopalo mi se to korišćenje tih nekih elemenata i postulata slashera u drugoj epizodi. Da, bit će to. Neočekivano mi je bilo, mislim, ne sasvim neočekivano, ali super mi je bila realizacija, eto, znači, bit će još. Pa, bit će koliko hoćeš. Dobro. Mislim, naročito tamo pred krajem, mislim, u ovim nekim mojim epizodama, pošto sam ja, kažem ti, Ostaje li ko živ? Ja jako volim De Palmu i nekako Bučena da ubije i sve te neke stvari koje sam voleo, sam nekako malo to i stavio i baš sam se radovao, iskreno. Mislim, znaš kako, ovu priliku koju sam dobio da režiram, nekako sam doživeo kao neku vrstu ozbiljne radosti, jer, mislim, nije moj posao biti, mislim, kao... Sad i jeste. Da, sad i ispalo jeste, ali sam ga nekako posmatrao iz nekog drugog fazona. Kako da ti kažem, neki ljudi su mi dali priliku da napravimo to, ajmo to da uradimo najbolje što možemo, bez nekih zadnjih misli. Znaš kako sad kad posao, pa da, sad da. Kao gledamo ovo, ono, i stvarno smo se potrudili i ekipa osetila energiju, kako bih rekao, i Đolete i mene, da kao ajmo to da obavimo najbolje što možemo i svi su fenomenalni, vidjet ćete likovi kakvi su, glumci su fantastični. Tako da su prepoznali celu tu stvar, razumeš, da nam je ovo nekako bila radost, znaš, a ne kao, jel nas je ložilo, hajde vidimo da napravimo. Nije bila tezga, nego uživanje. Tako je, tako je. Da pomenem, mislim, ovo što si malo pre rekao, ti ovde kažeš krećeš sa sredinom tog puta i meni je to bilo jedno od najvećih vrednosti realne priče. Što neko pravi straight komičnu melodramu, u smislu da je to baš glavni tok. Yes. Jer kod nas nekako ili se ode u persiflažu, yes. ili se ode u neko cinično poigravanje datostima žanrom, gde neko pokazuje koliko zapravo niti voli, niti razume ono čime se bavi. niti želi to da radi, ali kao imamo... Ali kao ajde. Da vam pokažem kao intelektualistički kako je sve to bez veze. Mislim, da. Film je skupa stvar da bi se trljali na nos vlastiti neke ubeđenja, ali realna priča upravo bi o to. Znači, melodrama koja je mainstream melodrama sa komičnim elementima, uplivom još iz sveta glumaca, što je onda dodatno zanimljivo, pošto taj film o filmu i bilo je to zanimljivo kako glumac koji toliko puno radi može sebi dopustiti da glumi nekog oče glumca ko ne radi. Kao, i to u trenutku kada se a sve realna priča se pojavila baš u trenutku kada je počela ta hiperprodukcija kod nas. Yes. Ništa, hvala ti na tome. Nekako ja sam uvek negde doživljavao kao nekako mainstream, mislim u tom nekom smislu moja interesovanja im su ono i šira i uža, ali nekako shvatio sam da kod nas u Srbiji ne postoji, da kažemo, takozvani mainstream. Mislim i da to kao, da se to ne radi. Meni to uopšte nije jasno. Ja to ne mogu dan danas to da razumem. A ljudi vole to da gledaju. Mislim, i voljene su, da kažemo... Pa da, ako se pogleda šta je najvoljenije i šta se ponavlja, zapravo mi imamo jako tanku tradiciju tih kao, ajde recimo, i gradskih komedija, ono radno... određeno vreme, razvoj na određeno vreme, ali kao nema filmova dosta koji bi nastavili tu matricu. Nije lako sa muškarcima, mogu ljudi je puštaju i da kažu da to nije savršen film, ali... Ali to je divan setup, mislim, imaš Čaleta i Kevu, koji su, mislim, ovi su razvedeni, mislim, one sa svojom decom na odmaralištu, mislim, to je... Mislim, to je ta, jer nekako to je uverenje i moje da bez zdravog glavnog toka nema ni alternative. Kod nas se nekako odmah ide u radikalizam. Tako je. Slažem se sa vama. I mislim, nekako zanimljivo je što je ova serija Mama i tata se igraju rata, ta druga sezona, je naravno posle prve prodata na sve teritorije bivše Jugoslavije. I ljudi to jako voli gledaju. Da, lako je pomljiva, da. Da. I vrlo su se nekako vezali, zato što mislim, jedino gde sam imao susret sa svim tim ljudima je bilo na Sarajevo Film Festivalu, gde su mi prilazili razni ljudi iz raznih republika, ljudi iz posla, koji su naravno i glasali za nas i tako dalje. Stvarno, znaš, ti to ne znaš odavde iz ove perspektive, zašto mi radimo. Svi sad gledaju neke rejtinge i sad kao najveći rejting ima Selo gori ili ne znam šta, što je kao, ali nije tačno, narod gleda. Pišu,
ovaj, na ovim socijalnim mrežama i vole. Tako da, no, mislim, da bi gledali, moraju da imaju šta da gledaju. Jest, mislim, jest. Treba im ponuditi. I evo sada spremamo treću sezonu, krećemo u snimanje. Znači biti film? Neće. Hvala ti. Vrlo sam pošten u tom smislu. I film Realna priča je snimljen kao da, film. Da, to smo hteli da isto da istaknemo, da je to jedan jedini za sad redak pošten primer, da je zapravo prvi pet epizoda je sadržaj filma i onda se kreće... U seriju. U seriju, da. Nekako, ja mnogo volim film i mnogo volim serije, prosto volim ovaj posao i nekako u poštenom smislu pristupam samom poslu. Domaćinski. Domaćinski nekako, jer kao ne volim da mi nešto, da se podvaljuje u tom nekom fazonu i koliko god da je u mojoj moći, ja gledam da to bude nekako, ako je film, movie je movie, serija je serija i na tome treba ostati. Dokle ste sada uznapredovali sa trećom sezonom? Dešava se 3 godine. Pošto su se Veljko i Jadranka vratili sa Kamčatke, ali on otišao da završi ta nesrećnu seriju gde je napravio puno problema jer nije hteo da se vrati tokom druge sezone i zatičemo ih u jednoj ponovno specifičnoj situaciji. Veljko je odustao od glume, posvetio se porodici, sad je stay home dad. Potpuna je promena i naravno sad da vam ne spojilujemo celu stvar, bit će svašta. Ali scenariju gotov? Jeste. A kad se planira snimanje? Daće Bog 17. aprila. Ajde da kustam u trvo. To je blizu. Blizu smo. Evo, kreću pripreme možda za neke 3 nedelje i to je to. Jel ostala isto glumačka podela? Super. Jeste, treba još neke uloge da podelimo. Gvozden Đurić, Marko Manojlović i ja smo i dalje tu. Gvozden, Marko i ja ćemo i to i režirati. Tako da... Jel bi ovo bilo kao neko zaokruženje te priče? Ja kao neka trilogija u tri sezone? Mislim da jest. Dobro. Mislim da se to dešava. Nekako nismo hteli da izgubimo vidu u smislu da preskačemo neke godine, jer stvarno imamo nevjerovatnu priliku da pratimo njeno odrastanje. Da. Jer ja sam sa Lenom se sreo kada je ona imala 5 godina. Počela da igra sa 6. Evo sad već ima 10. Možda sad će 11. Da, u trećoj sezoni već lupa vratima i kuta očima. Jel? E pa bukvalno to se dešava. Bukvalno se to dešava. Tako da imamo neki onaj boyhood, razumeš, u spredu, razumeš. Da, na RTS-u. Ajde da, pre nego što krenemo kroz tvoju karijeru, da te pitamo šta se, pričali su o tome šta se snima, šta se desilo sa Malom noćom muzikom 2? E, da, to sam baš ja htio. Mala noćna muzika 2, postoji scenario. I sad ćemo da konkurišemo na ovim konkursima. Ukinut je bio komercijalni konkurs. Da. Na moju veliku žalost. Tako da ćemo sad videti kako će oni to da sprovo... Sad je sve nekomercijalno. Pa da. Eto, to je to. Dejan Zečić bi trebao da režira. Vuk i ja da igramo. Vlada Simić je napisao scenario. Moj dobar znalac i dobar drug. Tako da, jako je bizarno, jako je smešno. Znači, mislim, biti onako podjednako tvrdo. Jako, da, pošto užasno. Potpuno ne... Prvi film je jako tvrdo, baš, da. Što je za pohvalu. To će biti da. Toliko... Samo da ne bude na elektronike. Mi kad smo gledali ponovo, zaboravio sam tu elektroniku iz tog perioda. Muziku, kako izgleda. Ne, sliku. Slika, da. Kvalitet slike, zaista. Trešinger totalni. Da. Ali vrlo je, kako ti kažem... Ne, ide uz estetiku filma, samo što sad kad se gleda. Malo su se oči od mogi. Mislim da je jako negde scenario nekorektan, do krajnjih granica i delali smo sebi slobodu na volju da publiku ne izneverimo. No, jer... To je baš voljen film, on je čak i vremenom dobio dosta na popularnosti. To je neverovatno. Ja ne znam, to postoje ljudi koji mi šalju, oni glume preko TikToka, znaš, stavljaju ovaj ton. Onda glume. Nas, meni, da otvaraju usta, to je užasna količina fan baze koju u stvari nekako nismo ni svesni, međutim sad kad sam se malo ja probavio time, veliko interesovanje postoji za taj film, ali ne u smislu kao što su bile za Kengura i za Munje koje su se pojavile drugi deo i tako dalje. Ovo je nešto što je bilo nekako vanvremenski, oni su heroji, gubitnici u trash, kako bih rekao, komediji koje možemo, razumeš, oni ne robuju nekom vremenu, nekom trenutku političkom, društvenom i tako dalje, nego prosto oni egzistiraju uprko svemu, znaš.
E, a samo, šta je, da pitam ja nešto, šta je sa Kanđom? Hoće to ikad biti? Ja mislim film da ne. Kanđa the movie, ne? Ne, ne. Nažalost, to je projekat koji sam zaista hteo da uradim, jer sam verovao da smo dužni da napravimo... Je li bilo ikad blizu? Nikad nije bilo blizu, nismo dobili lovu nikada za taj film. Ja sam verovao da tako nešto bi trebalo da se pojavi, međutim nije se desilo, nije bilo suđeno se desi. Tako da, žao mi. Ima Rođera i čuli pesmu o tome. Đorđe? Pa ne, ja sam samo htio da kažem, ali mislim toga si ti svakako i svestan, da kada se prave nastavci posle tako duge pauze, jeste, to je sad već zaista velika pauza, to je dupli rizik negde, jel? Jeste. Tako da sve ste promislili. Pa pazi, kako da ti kažem, Glupan i Tupan, braće Fareli, je jedan od mojih omiljenih komedija iz 90-ih. Mislim, taj film baš volim i imali smo dosta referenciji u Malinovićoj muzici 1. I onda je, nažalost, izašao taj drugi deo. Ne znam da ste imali prilike da pogledali. Da, nije dobro. Pa nije. Dobro, ali eto, Peter Farrelly sad ima valjda već 1. aprila ili 1. marta na novi film kao komedija, na Ricky Stenicki sa ovim Johnom Sinom i sa ovim Zekom Efronom, koji je kao Gross Out. Jel tako? Eto, to je lepo, znači manio se Oscara. Pa dobro, to je stvarno neverovatno da je taj čovjek stvarno... Jer mi smo ta deca koja je to kao deca 80-ih, 90-ih, on je nama poda. A da, pa da, taj Gross Out je meni fantazija, mislim, to se nekako odustalo od toga, ali postalo to nekako politički neprihvatljivo. Upravo to. A s druge strane, najbolji komičari, stand-up komičari od Rikija Gerviza pa nadalje, oni imaju to sve u sebi. Narod voli to da gleda, mislim, narod voli da se... Da nije dokazano da je iko protiv od publike tu, znači... Razumeš. Da narod traži telesne izlučenje. da, i strašnije stvari. Da. Znaš, Something About Mary, Me, Myself and Irene. To su strašno dobri i zabavni filmovi. Jer, pazi, ja sam odrastao na filmovima Blake Edwardsa i Petera Sellersa i to je neka biblija koja meni, mislim... Mi smo porodično to gledali i strašno smo se smejali. Da, Pink Panther i za novu godinu. Da? To, ne, za godinu mi smo to imali sve na VHS-u, to smo gledali. Ne, mislim da nije porodično na Skin Deep kada se ovi u mraku susreću kod domina. Oni, kako se zove, fluorescentni kurtoni. To mislim, je porodično gledanje. Jeste. Da, mislim, mi smo u porodici vrlo bili duhoviti. Moj otac je režirao ljubavno pismo, predstavu u Ateljeu 212, koje će sada imati 30 godina od premijere koju ja i dalje igram, mislim, cela podela. Da. I to jeste neka vrsta tog slapstika, tog gross outa. Mislim, ta predstava, ne znam da li ste imali prilike ja to da vidite. Ja sam gledao ono kada je 90-ih, a reci mi šta je sa autorom teksta? Zoran Bačić i Zlaja. Zlaja Fazlagić je u Kanadi sa svojom porodicom, a Zoran Bačić je u Holandiji. I ovo je bio jedan od njihovih valjda jedinih uradaka koji su zajedno radili. Oni su bili jedan dvojac, omiljeni Pajkićevi studenti. I pošto je moj otac bio jako blizak sa Nebojšom, tražio neke momke mlade sa akademije da vide, da se napravi neka serija. A ne pišu više, ne? Ne, da se napravi neka serija. To se dešavalo 88. 89. I oni su momci zajedno sa mojim Ćaletom napisali... dve pilot epizode, u stvari, tu kao o toj nekoj porodici koja se, i to je vrlo specifičan smisao za humor, to i onda to nije prošlo na televiziji i tako dalje, to je tako čamilo i 92. treće je napravljena ta predstava. A jesi razmišljao da prepakuješ u film? Jesam, razmišljao sam, bilo je nekoliko pokušaja, ali iskreno, vrlo je specifično što se tiče žanra i govora i ne znam kako bi to transliralo na televiziju ili na film, zato što ima reference, mislim, cela stvar se zapravo dešava 88, 89, mislim. Da, pa je ostalo to. No, ono, mislim. Da, pa, mislim, upućen si u priču, pa mislim da to je. Razmišljali smo o tome, ali... Da. To je dobar tekst. Jeste. Jako duhovito, to je jedna, to je zapravo vodvilj koji ima razne, mislim, ima Deus Ex Machina, ima razne stvari. Mislim, jako je duhovita stvar. Tako da, mi smo kod kuće gledali, mislim, i vrlo negovali tu vrstu humora, znaš, i voleli smo porodično. Tako da, u tom smislu, nije Skin Deep bio potpuno jedan normalna stvar. U tuđe koš. Ćemo prođemo kroz karijeru.
Pa, mislim, možemo da iskoristimo. Ovaj, da. Teo sam da te pitam, pošto to mi je palo na pamet kad smo gledali prvu epizodu Wow Effecta, ti, mislim, to sad nije spoiler, ljudi kada budu gledali u prvoj epizodi vide da ti stradiš. I objasnio si da ti je to otvorio neke druge mogućnosti. Zanimljivo je da... To sam odmah podelio. Ja sam odmah sebi dao ulogu pre svih, rekao sam ja ću da budem telo, ću poginem, odmah budem da radim. Ovaj, zanimljivo je, pošto tu se pravi krug sa početkom tvoje karijere, na uprih nekoliko filmova ti gineš. I tu u jednom nizu filmu na početku ti gineš. To ste zapamtili. Da, Nebeska udica, Mehanizam i Rat uživo. Jeste, to je su likvidacije po kratkom posluku bile. Bam, bam, bam. Kako, da. Se, kako si se nosio, ajde što je mala minutaža u Ratu uživo i u Nebeskoj ulici, da, i do Koske, da, i u Do Koske. Do Koske su me odmah likvidirali, tu, zato to, je, da... to je možda sam imao minut vremena da. Filmskog, mislim. Kako se nosiš na početku, da, da. Ali on je najbrže. Ja sam odmah bilo. Ekspeditivno. Tako da Skjerla stvarno, ono, hvala mu, mislim, tako sam krenuo karijeru. Da, kako si se nosio sa tim, da li si mislio da te možda doživljavaju kao nekog koga je lako smaknuti? Ne, da, da, da. Ne znam, ovaj, prvi film koji sam posle preživao, bio sam veoma srećan i nekako... Nisam bio likvidiran. Ne, pa nije bilo, nisam bio srećan, da ti ja kažem, mislim. Pazi, do duše, to su kraj 90-ih, početak 2000-ih i serije se nisu baš toliko snimale, u stvari uopšte se nisu snimale, a ni filmovi se nisu snimale. Da, tad su se sekli na serije. To je ono, kao, četiri epizode. Tako je. I onda nekako, ono, kad dobiješ priliku da igraš bilo šta, svi smo bili, ono, to je kao blessing, kao da uopšte da vidimo, ja sam snimao na filmskoj traci, mislim, dosta stvari tada, to sam nezamislivo, razumiješ. Tako da, ovaj, i zakačio sam te matorce, mislim, sa Batom Životinjom sam radio nekoliko puta, imao sam, mislim, to su stvarno zanimljivo i divna vremena, divna sećanja, mislim, to su i bili ansambl filmovi, ne znam, rat uživo, mislim, to je stvarno bilo jako lepo iskustvo. E, i prema tamo onda, posle Rata uživo, da. Svega toga, dođemo do onog filma u kome se držiš u filmu, Živi se, to je Dođe Manhattan. Da, dođe. Ne, to da. Je u stvari pre svih. Da. To je, ali... kako ti kažem, jedan televizijski uradak, filmski, jedan kemp. Ono, dobro, jedan ekces koji je to. Tako je, da. Se desio. Trešinger totalni i nekako baš... Mislim, ja sam to gledao možda jednom ili dva puta, nisam... Mi smo gledali jedno 3-4 puta. Jel da? Da. Zoran je čak i u bioskopu dobio vanilice ili šta. Ja sam gledao u malom Odeonu ili maloj Moravi, ali mislim da je bio ipak mali Odeon, znam da je nešto malo i pokojna rediteljka, mislim tada ne pokojna, je došla sa svojim sinom, tada jako malim, i donela je vanilice za publiku. To je lepo. I predstavila je sina kao producenta, pošto on jeste naveden... kao producent, eto, to je jedna lepa uspomena, jedan neobičan film. Pa ne, nekako, znaš šta, to oni su ljudi, i Nebojša i Sidora svojevremeno su imali stvarno jedan drugačiji pristup ovom poslu i davali su jednu drugu stranu, kako bih rekao, medalja, mislim, može i ovako, a ne mora, da, može da bude i potpuno drugačije. Mislim, i Sale Radović sa svojim filmovima koje pravi dan danas, mislim, film je slobodna umetnost i mislim da to ne treba, kako bih rekao, na taj način ono nekako gledati. Da, to je bio, taj Dođe Manhattan je bio u tom nekom malom, kratkom talasu tih mikrobudžetskih filmova kada je to bio znatno teže. I Milutin Petrović je napravio. Zemlje istine, ljubav i slobode, to su negde ista godina možda. Da. I kasnije ovaj garažni film iz toga proistekao praktično. Je. Da. A i nekako ti si bio u Poljupcima kod Sašel. Znaš kako, ja zaista mislim... Svi smo gledali i Rodžera Kormana i znali smo kako on funkcioniše i kako on pravio celu tu stvar. U to vreme finansiranje filma je bilo bukvalno nemoguće, jer filmska traka s početka 2000-ih je bio najveći deo budžeta filma i postprodukcija, obrada i tako dalje. I kada smo snimali sa tim nekim kamerama, bilo šta, daj da snimamo, pa je bilo šta da radimo. Ja sam, na primjer, na fakultetu snimio oko 30 igranih studentskih filmova, kratkih, ispitnih vežbi. Ja sam prosto voleo to da radim, volim i dan danas to da radim i ono, kako bih rekao, radujem se magiji ono, snimanja filma, seta, ne znam, to me radi. To je jako važno i bitno da to nisi izgubio. Ja sam izgubio, pa da, mislim, ne bi se bavio. Pa bave se neki. I autopilot je čudan. Ja ne umem, to ja ne znam. I to je možda moj problem, možda bi bolje prošao, mislim.
da radim iz tog fazona. Jer sam puno stvari odbio zato što nisam mogao to da radim, zato što mi se nije sviđao tekst, mislim, prosto nije dobro. Hoćemo da pomenemo najbizarniji film u kom si se pojavio. Koji je? Jel ti možeš da prepostaviš što ja smatram tim? Ček. Jedna reč. Novosadski. Libero. Au, jebe. Evo dvojica koja su gledao. Ja nisam gledao. Ako budeš teo, možemo... Jesi potisnuo malo te film iz... Pa pazi, ja sam možda to snimio za jedan ili dva dana snimanje. Dobri, vidi se. Da, zanimljivo je da si glumio svoje odeće, to je to. Jeste. Tako da, to je... To je neki non-budget movie, isto bio neki dogovor, ko ajde ovo, ono, nešto. Mislim, tako da, znaš, tih nekih 2000-ih s početka, svašta se nešto radilo. Da, to jeste bilo karakteristično, ljudi su pokušavali to, nije ovaj zameriti. Nije, jer zapravo se uopšte nije snimalo, postoje Pavić na televiziji koji je šurio ono svoje one mastodonske serije koje su bili amatori, a ovo je nekako kao nema veze, mislim, film, ajmo. Mada on sad prilično izgubljen, ja mislim da ga više ne može, ali može da se pronađe uopšte negde? Pa sigurno negde može, mislim, ne znam, mi smo ga onda gledali, ali kad smo pisali knjigu, ali ne znam da li može. Jel imate knjigu, morate mi dati, to nisam. Nemamo kod sebe, ali jedu pokušati. Nemate kod sebe. Pa rasprodate. Ova prva je rasprodata. Ali naći ćemo načine. Za tebe ćemo naći. Naći ćemo načine. Hteo sam kažem da, mislim, taj jeste bizaran film i Katarina Radivojić tu glumi, tako dosta vas ima. I sve to u redu, ali dobro, mislim, to je kao zanimljiva stavka, glumili ste u ima filmu. Da, ima i jedan film koji se nije pojavio, koji još nije relisao. A to niko, to se treba pitam i to ne, da, pitamo pojma. Sve i niko ništa ne zna. Ne to je apsurdni eksperiment. Absolutno ne znam. Ali znate šta, misle, ti sećaš šta ste snimali u tom filmu? Pošto ne znam, mislim da je neko rekao. Pa koncept je bio... Mirjana Kranić je rekao da je zapravo nešto bio jako čudno snimanje. Da, jako je bio ono, kako bih rekao... Znam šta je to, Boško, taj reditelj, je došao sa konceptom da će snimiti film sa tri kamere koje su nekim posebnim uglovima, bukvalno eksperimentalni film. Tako da, ne znam šta se dešava s tim filmom. Ostoje eksperiment. Da, ali sa baš jakom glumačkom podelom. Nije, to je All Star baš bila podela. Yes. Neki su, nažalost, i preminuli umeđu vremenu. Da, pa da, ja mislim da jeste. Jeste, ako, desi se to. Ali zanimljivo je da, eto, koliko je prošlo godine. Mislim da ima 10, 12. On uporno ima da upomeraju to 31. decembar 2023. 4. Svaka, ono, čim dođe fest, ja mislim, biće. Biće. Sad neće, na ovom neće. Možda do godine. Hajde, onda bavimo se krunskim delom tvoje glumačke karijere na filmu. Šta bi ti izdvojio od tih... Pa ne znam, sigurno bi izdvojio Malu noćnu muziku, koja je bio na istom talasu kao što ste spominjali ove filmove, neki low budget movie gde smo se obreli, Dejan Zečević, koji je isto veliki ljubitelj treša i žanra, i Vuk Kostić i ja sa najbizarnijom ekipom, sa Vlastom Velisavljevićem, koji igrao baku. Mislim, tu sad... Da. I nekako smo se osjetili slobodnim... I Feđa Stojanović je isto u dregu. I on jeste. Osjetili smo se slobodnim i osjetili smo se dobro unutar cele te stvari, jer, pa kako ti kažem, kad... Sad, ja ne znam koliko sam imao tačno godina, mislim, 20 i... Ne znam, 4, 5, možda ni toliko. Dobili smo priliku da radimo šta hoćemo, mislim, bukvalno se zezamo. I to smo i radili. I nekako sam, sad kad smo, puno smo razgovarali mi o ovom nastavku, zašto bismo to radili? Mislim, koja nam je u stvari ideja da radimo nastavak tog filma? Zato što je to možda neki od posljednjih puta gde smo bili potpuno rasterećeni. Nekako baš nas je bilo briga, ajmo mi da se zabavimo, da radimo stvari koje su nama smešne i kao super je prošlo. Da. Naravno, kad se pojavilo... Svi su bili u fazonu, jebote, šta je ovo? Mislim, o čemu se radi? Međutim... No dobro, i gledano je to bilo. Jako mislim, bilo po zvaničnom to je prešlo 100.000. Kako da ne, daleko to, više. To bi sad još, mislim, sad bi bilo još više, pošto je tad bilo i manje bioskopa, to je ono prenutak kad nije bio više. Nije. I onda smo bili u fazonu da kao, nažalost, Vlasta otišao i bili smo, razmišljali smo da li uopšte to da radimo, jer je bilo pokušaj, dok je bio živ, da... Prosto da pričamo o tome, da vidimo šta nas inicira i tako dalje, shvatili smo da kao, ajmo da probamo opet da se zezamo, ajde da se dobro provedemo. Mislim, to nam je premis. Znači, to je Mala noćna muzika. Dalje, u tom nekom periodu, svakako zbog te kao šire publike je bio Kengur,
koji se isto tako nekako pojavio u tom nekom trenutku, jer taj film je bio prilično gledan, ali on je u stvari dobio na svojoj afirmaciji kasnije, kad je izašao na DVD-u te nove godine, gde se pojavio za 100 dinara na kioscima. Svi su iskidali inostranstvo. To je bilo neviđeno, razumeš, godinu dana posle samog filma. Pokojni DVD. Jest, da. Tako je, DVD. Ne znam šta, iz tog nekog perioda. Ali meni je zanimljivo, u Kangaroo, tvoj lik možda najintrigantnije postavljen. Ja kada smo pisali ovaj kritički vodič prvi, pa smo gledali ponovo to, Kangaroo, tvoj lik mi bio posebno tu upao u oči, zato što sam shvatio nešto što nisam shvatio kada sam gledao prvi put film. Ti zapravo tu malo ne simbolizuješ čitavu Srbiju, odnosno naš taj skok u kapitalizam. Yes. Znači oni su obi ostaju zakopani u 90. Yes. Tu su na tom krovu, imamo sponzorski billboard, što je prilično porazno. I ti zapravo, ali ljudi ne mogu nekog, da razumeju, da, znaš, da. Najiskreniji. Ti si nekako neko ko shvata kako je to sve grozno u što smo ušli. Jeste, ali uprkos tome mora. Ali, a ima vitalizma neko kao sad. Jeste, neke. Zato što je bio taj trenutak u kome smo živjeli, koji nam je davao tu jednu, da kažemo, kako bih to formulisao da bude najtačnije. Imali smo taj optimizam koji se osjeća. To je ono recidivi post 5. oktobarskog optimizma, još malo, u tragovima. Jeste, i to se osjećalo, znaš. Da. I nekako smo bili svi u dobrom fazonu. Bilo je priče da će i Kangaroo dobiti nastav. Ja mislim da on već dobio novac. Dobio novac, da. Pa jel znaš nešto, jesi uključen ti? Ne. Dobro. E, nastavi onda šta bi još izdvojio? Pa onda, ne znam, čekaj me sigurno, neću doći, to je isto Mićin uradak. Miroslava Momčilovića. Mi smo se tada intenzivno družili i nekako bio je taj jedan, da kažemo, plodan period. Brzo su se pojavljivali scenari, nekako su se filmovi pojavljivali. Da, ti si od njega i nasledio ovo Mama i tata Sigara Rata. Tako je, prva, ta neka... U toj prvoj instanci, da. Jest, tako je krenulo. Pa ne znam šta da ti kažem, ne znam šta sam posle ni radio više što se tiče filmova. Snimao sam svašta. Pa dobro, i serija, da. I serija. Bile su Lisice koje su se tad pojavile u tom nekom trenutku i u tom smislu ta neka šira publika, televizijska publika me je možda prvi put gledala kao tog nekog lika iz te serije koja je bila prilično gledana i uspešna u tom trenutku. I imalo je zanimljiv broj epizoda, naprimjer imalo 16, 17, da, nelogično neki broj. Da. Tako je. Ne znam više. To je jedan moj gledalački bol, ali ajde. Ne mogu da se setim. Dobro, Jagodić. E, vidiš, to je zanimljivo. To je Đorđe Milosavljević. I Miroslav Lekić je to dosta, mislim, sad to treba pogledati, pošto je prva sezona rađena u koprodukciji sa Pinkom i onda je ona prikazana samo jednom na Pinku i nekako dobro je to prošlo, mislim, gledao je narod. To je prva nekako ta isto možda malo thriller, misterija. Jeste, kako ne, da. Koja se deša u tom zamku, kaštelu, ti neki grofovi, tako da... No, ubistva, pa vamo, pa tamo, pa ima. I kad sam dobio to da čitam... Pa gastritis. Da, ja sam bio veoma... Makovnjač. Da, ja sam jako bio, kako bih rekao, prijatno iznenađen i baš me podsjetilo neke BBC-eve serije koje nikad nismo kod nas radili i to je, boga mi, evo, tri nastavka su bila. Da, tri sezone. Tri sezone, posle ceo serijal prešao na RTS. Ja sam čak treći serijal ja producirao i nekako, to je malo žanrovski, to je nešto što je, to je Đorđe, mislim, on čovjek stvarno... Da, čim Đorđe umeša prste, da bude žanr. Jeste, tako da, eto, to je to. Ne znam šta se posle ni dešavalo. Aha, imao sam Ustaničku ulicu. Da, to je dosta bitan i krupan naslov. Jeste. Ja sam stvarno to nekako zdušno radio, taj projekat. Da, vidi se da ste ušli svi u to onako punim srcem i to se i vidi u krajnjoj liniji. I film je napravio dosta, on je prvi prodat na HBO od tih naslova koji su se tada pojavili. A tada HBO niko od nas nije ni postojao. On je išao u Ameriku, u Americi se prikazivao i širom sveta, tako da su nam se javljali ljudi sa uticima. Dobili smo razne neke nagrade i eto, mislim, to je neki movie koji volim
i koji meni znači, mislim. Da, ti si producent. Tako je, ja sam producent i idejni tvorac tad i kao... To su radili Đorđe Milosavljević i Nikola Pejaković scenariju, Miša Terzić je to režirao. I mislim da je to vrlo bio zanimljiv i odvažan film u tom trenutku. Mislim, jer se politički, da kažemo, trileri, političke drame nisu snimale i pogotovo ne sa tom tematikom ratnih zločina, pošto se o tome više nijedan se film nije pojavio. Da, mislim, tu nije bolo oči, pošto je nekako bila priča jasno strukturirana, da nije bilo da je bavili samo sebi ljudima, bavili smo se ljudima, jer ja sam dosta vremena proveo u tom specijalnom sudu razgovarajući sa tužiocima, gledajući te slučajeve i iza svega toga su stajali sudbine ljudi, znaš, i ti ljudi koji su radili te slučajeve, oni su imali kontakt sa ljudima koji su bili potpuno ono raspadnuti zbog stvari koje su se dešavale u tom trenutku pre 20 godina. I mene je to bilo, mislim, smatrao sam da je to pravi put da se ispriča kroz nekako ljudske sudbine. I to je prepoznato, mislim, ne samo ovde, film je bio dosta gledan u bioskopima. To smo imali, pravili smo na 35-ici, gde još nije bilo. Jao, to su bili zadnji momenti gde smo morali da pravimo kopije, da, kopije iz Mađarske, da. Ludnica, to je ono, kombima, švercovanje. Živa Mađarska, da nije bio Mađarski, bio bi švercovanje, filmski traka, ne, haos. Tako da, eto, to je isto jedan film koji sam voleo. Šta je bilo posle? Pa dobro, Sinking Volcano. E da, to je isto super. Poslednji Panter i tu si, da, to je to, jest. Strana produkcija. Sinking nad Balkanom, ne znam, isto dosta, jako dobro napisano bio, to je sakriven lik, puno je stvari igralo za tog junaka u prvoj sezoni, jer se vada do četvrte, pete epizode, ne zna ko je taj Kaluđer, onda imamo reveal. To je srpski Kajzer Sos. Da, Ćopav je Kajzer Soze, znaš za to, da. Za tog čoveka koji sede u bioskopu. Ne znam. Da, u 20. oktoberu igrao. I bio je neki čovjek na projekcijama koji je kupovao karte za sve... E, onda znam, sećam, ja sam gledao sa njim Memories of Murder, da, sećam se, da. Da, i sedi čovjek, puna sala, gledamo, jebi ga, ono, razumeš? I posle 25-30 minuta već je krenula priča, sad već se tu dešava. Dežurni aktivci. Ustaje čovjek i kaže, Ćopav je Kajzer Soze, izađe iz bioskopa. Da, eto. Spoiler alert. Mator je on. To je čovjek radio. Možda znaš. Kupi ja kartu da bi to uradio. Ha? Evo, kad si pomenuo Agatu Kristi, ja znam da... Svaka čast. Kad si pomenuo Agatu, pominjao si Agatu Kristi, doživlje iz lokalne biblioteke. U 80-ih je bio tih prgavih ljudi, zlih namera, koji su uzimali knjige Agate Kristi i na sredini napisali dragi čitaoč, ubica je taj. Znači, ali tačno negde u lesku trećinu ili četvrtu. Onak već si investiraš i... Kako da ne, ovaj čeka, maturist, to sad već ono kad su se svi pojavili, znači kad se sazne da je on bio u zatvoru, da je Benicio del Toro, već su se... Da. Eto, pa... Mada, realno, ako je nešto dobro napisano, dobro urađeno, režirano, mislim, meni ne smeta da znam ubicu. Pa ne, naravno, objasni to ljudima koji sede u sali. Ti razumeš, znači, to je pun bioskop. Mislim, tad zapravo su ljudi išli u bioskope koji su tad postojali, mislim, tad nije bilo tržnih centara, jebi ga. To je što je, da. Pa odeš, kupiš kartu, sedemo u Nixim s prljivim salama, gledamo, bredo, jaje filmove. Ja se sećam tih bizarnih trenutaka iz distribucije, 90-ih. Oni film za dinar, jesi sveći što? Da, film za dinar, to je bila tuča da se uđe, pa, znači, bitam da... Mislim, showgirls su bila prikazila. Kao vrlo, imako nas 500.000 gledalaca. Ja, sluši, čovječ, jao, jebate taj film za dinar. I sad, to, ne znamo šta da radimo, ono što 90-te nisu bile baš perspektivne ovde u Beogradu. U tom nekom smislu da kao ne znaš šta ćeš da radiš, kao... Ok, možemo nešto da cirkamo i onda ćemo da idemo gledamo film, jebi ga, ne, mislim... Ili kući na VHS. Ili na VHS-u, razbrljane boje, ali kao idemo da gledamo movie. I bilo je u domu sindikati, u domu omladine su išli taj film za dinar, to ono, šure, ono, sve što im imaju, znaš, da bi uopšte, pošto filmovi nisu mogli da dolaze u tim 90-im, bila zabrana, ono, znaš, gdje su imali stare ove svoje filmove koje su imali, i ekipa gore, ja se sećam, gledali smo Vranu, ne znam koji put, mislim, već bajat film. Kako se pojavi Vrana, aplauz. Pazi, Vrana se, je ga pojavila jedno 70 puta. I
sve vreme bio aplauz. Na kraju više niko nije ni gledao film. Ljudi vole rano, da. A pritom hladno, ono, ne, da, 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 sedimo svi u jaknama. Da, da. Tako da to su bile zabave. Mislim to što smo voleli filmove, mislim, to je to. Kao. Ja se sećam, da se kažem, 20. oktobra sećam se ono, one žene koje su bile u Borasanama sa gunjevima i ta bip kola za koju nije bilo, da, i nije bilo, nisi bio nikad siguran da traubi soda i bip kola, da li je to proizvodi se još uvek. Da, to postoji. I onda odemo... A zapravo, tako su stvarno te žene koje su i puštali i prodavale karti koje su bile razvodnice, su bile u Borosanama i u gunjevim. Da, da. U plavim ovim, kako se ma, zove. Ma, to je bila uniforma onda neka. To je uniforma. I sećam se, rođen kao ratnik, ovaj Gidrin, kad je već malo odmakla distribucija, onda su oni pokušali još malo to da navuku i onda je bio jedna uloznica, dve uloznice po ceni jedne, tako. Za vojnike, policiju, ljubavne parove i studente. Pa je bilo pitanje kao da li treba se dokazuje ljubav. Ako, šta ako smo studenti, zaljubljeni par i šta ćemo sad ćemo da besplatno, pritom i vojnici. Da, i vojnici, da. Ove. Ili romansa X, Katrin Brejao ode, ono, 800 ljudi vešti. Jeste, tu je ovaj Rocco Siffredi igrao. Da, da. Čuveni Rocco, čuveni Rocco. Da, da, master, mislim zvezda 90-ih da, naših VHS-ova, mislim. Pozdravljam ga. Apsolutno. Tako da, eto, tako da su te 90-te, to je kao to, bizardosti su bile razne. Čekaj, i šta još, i ništa, to je to. Bila dobro, je... imaš sad ovih novih, hoćemo da pomenu to Jorgovanima Gomiš. E, da, jeste, to će biti zanimljivo. Hajde da najavimo na festu, je sad premijera. Jeste, 27. je premijera na festu. David i Siniša ponovo jašu posle filma Usekovanje. Imamo njihov novi uradak koji se zove Jorgovani. Zanimljiva je ekipa, igra Ivan Bosičić, Sloboda Mićalović, Mima Karadžić, ja, Pavle Čemerikić. Onako, jedna duhovito sarkastična crnokomedija vezano... Iz glumačkog života. Pa iz glumačkog... Ili filmskog, metafilm. Ne, da. Iz televizijskog dobro. Televizijskog, mislim televizijskog, da sad televizija film, to se malo izjače. Da. Televizijskog života, gde pratimo tu ekipu jako neke uspešne serije koje gusliju već 6 ili 7 godina, tu neku seriju koju se zovu Jorgovani i prosto kako su se njihovi životi nakon svega toga klešovali u to jedno veče i šta će se dešavati. Da. Ima, mislim, ovde vidim da piše Kruna film, to je Vasilije Nikitović, Sergej film. Ja mislim da se ne pojavljujem ja u filmu, ja sam imao jednu samo scenu u seriji, čini mi se. Dobro, da, i vi ste radili na četiri ruže. To je film koji smo snimali nekim čudom na završen. Ne znam završen, kako smo uspeli to, da to smo snimali 10 godina. Da, da, ja se baš to pratio, menjali su se i glumci, menjali su se i država. Ja sva izgledam da. U svakom, da. Mislim, nekako... I državne strukture se menjali. Znaš šta je, fora u tome što kada je Vasilije se pojavio bi ga sa tom idejom da snimamo kad možemo. To je bukvalno... Dobre. Jer smo snimali s ovim... To muče vama srpski dan. Ja sam nekom, to je meni... Pošto već ste pričali o tome čime sam se ja bavio na početku svoje karijere, meni to bilo najnormalnije. Ovo je super, ajde to, jebi ga. Ajde radimo što hoćeš, mislim. Ma jasno, jasno, da. Tako da, eto, to je to. I šta ima još? Ali eto, i to je na kraju i prikazano. Da, imala je čak i uspeh, mislim. I neku gledanost imala. I je taj zanimljiva serija, ti Panteri, tu sam se... Da, Panteri, da. Su super družio sa John Hartom i sa Johanom Renkom, koji će se kasnije sad postaviti velika zvezda svetska. Mislim, Johan Renk ima sada film ima u Berlinu, i sada u Sandlerom. Ja se s vremena na vreme... Černobilj što radio. Staka Bo. Da. Niki živi zdravo. Ja se s vremena na vreme malo i čujem i dopisujem s njim. Održavaj kontakt. Da, fenomenalan je tip. On je ono multidisciplinarna faca. On je u stvari veliku popularnost i veliku lovu zaradio sa bendom kojim si pomenuo, da. Sa Euro Trashom, Staka Bo, Here We Go Again. On je, a posle sa ovim Hegelundom napravio veliku kompaniju u Švedskoj i oni su radili ogromne kampanje za Dolce & Gabbana, za Cavalli. On je bio prvo fotograf, kasnije ovo i korak po korak, stigo je do Černobila, dobili su ne znam koliko ovih Golden Globova, ne znam šta su sve, i to je odlična serija. Fenomenalna serija. I evo, sad ćemo da vidimo šta ide dalje. Ali meni je to najvažnije bilo iskustvo sa John Hartom, koje, mislim... Ti si uhvatio poslednji boss, tako da. Car,
videli smo se, ja sam posle bio u Londonu, sreli smo se, pomogao mi je, dao mi svog agenta, tako da imali smo jako lepo druženje i ovde i u Londonu. Je li ima nešto od tog agenta? Mislim, neke, ne bajde, nego je... Pa bilo je, bilo je, ali ideja tog čoveka, pošto dosta stvari sam da ja tu prepisao i u realnoj priči, naročito ovaj odlazak na Kamčatku i da. Cela ta stvar, jeste ideja da mora da se sedi tamo. Mislim, moraš da odeš u London i da budeš tamo. Dobro, nadamo se da ti nikad nećeš otići da sediš. Ako ideš, ide pa radi. Znači, hvala po ti. Po pozivu. Znači. Jer on je čovek rekao, vidi, matori, ono, ima raznih stvari, dešavaju se stvari. London je ono, odskočna daska za Ameriku i tako dalje. To jest. Dalje. I kaže, vidi, možeš da igraš različite stvari. Ali uglavnom ruski kriminalci. Pa ruske, češke, ušao sam... evo, sad već kad pričamo o nekim ezoterijama, pre nekih, bukvalno pred početak realne priče, otišao sam, uradio sam casting za neku seriju koja se zove sad, ITV-eva serija. To je bila druga sezona. Kako se zvala? House of Fires ili House Fires. To je neka melodrama koja se dešava u nekom selu između Liverpoola i Manchestera. Dešava se 40. godina za vreme rata, gde češki vojnici koji su bili ranjavani... Piloti ovi ostali. Jeste. I oni dolaze u to jedno selo, a selo je isprazneno jer su svi ove Englezi na... A žene su tu. A žene su tu. To je kao swing shift. Jeste. Da. I ovaj, to je neka melodrama i tu sam bio za tog glavnog nekog Čeha. I bio sam tamo dva puta povodom toga, jer je to ogromna produkcija. Mislim, to je nešto što je nama nezamislivo. I, nažalost, nisam dobio tu ulogu, gde sam stigao do kraja. Ovaj čovjek me zvao još 2-3 puta da idem da putujem. Ja sam, viza, ovo, ne mogu da stignem, imam predstave, imam ovo. I on mi je rekao, slušaj, matori, kad budiš bio ozbiljan, ako želiš ovim da se baviš, u nekom drugom životu. Javi se, pošto John Hart me preporučio, to je njegov agent. Kao, to kad budeš to. Teo da sediš, bit će nešto. Ti kažeš od nedelje. Ja sam rekao, vidi, druže, važi, ono, javit ću ti se i... Ima obroje, to je to. Znači, najavili smo sve, znači počinješ snimanje Mama i tata se igraju rata, treća tako sezona. Ili možeš da najaviš još neku ulogu? Da li sam nešto snimao umeđu vremenu? Ili da ćeš snimati? A da smeš? Da, ne mogu da kažem. Snimaću jednu veliku seriju u septembru. Evo, pogađajte u komentarima šta će to snimati u septembru. I bit će jako, jako uzbudljivo i bit će opet žanar... heist serija će biti u pitanju. E, odlično. Tako da mislim da će to da bude... Ovdašnja. Da. Mislim da će bude pun pogodak. Jako se radujem tome, ne smijem ništa o tome da govorim još. Tako da u principu, eto, to je to, momci. Ništa. Malo li je? Znate malo šta? Je. Ja bi stvarno rekao vašim gledalcima da stvarno isprate ovu našu seriju do kraja, VFK, ima puno obrata i neočekivanih stvari. Jeste čuli, znači, molim vas, do kraja. Da, nemojte da ste... I molim vas, takođe, da ne budete kao onaj čovjek što je u dežurnim krivcima ustajao i govorio ko je ubica, pošto ćete sigurno saznati. Nemojte, molim vas, da delite budite na socijalnim mrežama. Budite ljudi. Pošto, mislim, eto. Evo, slušajte Gordana. Molim vas, to nije okej. Okay. Nije okej. Okay. Volim vas vaš Gordan Kičić. Hvala ti, Gordana, najlepše. Momci, hvala vam puno na gostoprimstvu. Na mnoga je leta još. Ajde. Pozdrav. Pozdrav. Gledat ćemo se još.